učim, a popodne ide se kući. Tamo možeš sjesti đake, spremaju se za prvake. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Evo ovako, Bajtarek Dalila nam je nažalost u bolnici. Ovo video šta pisma. Pa jeste tako su. Dalila je nažalost u bolnici, a imala je ona i Bajtarek Čarnela jednu finu poruku. Evo ja ću Dalilno. Ne bojte se djeco školi. Kuća straha škola nije. Školu dobra djeca vole, škola djeco znanje krije. Hajmo sad, Arnela, ti svoju, izvoli. Ne bojte se djeco školi. Tako, hajmo. U mene, Arnela. Školi ovdje strahu mjesta nije. Učite i vas vole, a u školu se znoje krije. Bravo. Svašta nešto smo mi kroz naše dnevne aktivnosti učili, pjesmice i priče i neformalno razgovore. A šta konkretno reći će nam Buhić Amna? Okreni se tamo, sine. Amna, u mene gledaj. Djeca imaju pravo na Ne. U školi. U školi smo naučili da peremo ruke, da radimo bez muke, da bez muke nema nauke. Učili smo još kako je spoja, šta moja, šta tvoja. I skupove i riječi, priče, pjesme, šta je dobro, a šta se tu ne smije. Nosimo sa sobom ova prva znanja u školu i život i buduća znanja. Bravo. Parusa nema. Dragi roditelji, vidjet ćete kasnije ako bude da budu živi i zdravi, neke tajne će se šaptati od škole do kuće. Ajmo sad svi ovako kako stojite po dvoje. A nemoj te više zvete. Šta bi? Nemoj te zvete više. Nije tu svetnja. Tako, vas dvije, pomaknite se. Ja